mi se iskreno nadamo da će, da će zajednica da nam pomogne, da će, da će da, da, da ovo izađe na videlo, gde postoje i svedoci, gde su sinoć čak, oprostite, 23 svedoka dala izjavu, gde, gde se njihove izjave poklapaju da, da je Mihajlo brutalno pretučen bez ikakvog razloga. A šta da mogu ja na ovo sve da kažem? Dva momka koja nikad nisam učinila, nisu zbog jednog prekršaja, mogli su to na lep način da urade, a ne da dođe do ovog hapšenja. Dečko je samo rekao, da li možete da mi prevedete kaznu na srpskom, jer ja ne znam šta vi pišete. Znači, naša opština Gračanica ima dvojezično oglašavanje. Znači, mi ukoliko ne razumemo albanski, nama treba da se to lepo na srpskom, a ne da se onako divljački ponašaju prema deci. Deca su došla jer su radila do kasno noći. Da se onako ponašaju, pritom ovo nije ni prvi slučaj. A bojim se, neće biti ni poslednji, koliko neko ne reaguje. Ali putem apelujem na sve vas. Da stanete uz nas, da budete naše podrške, da nam pomogate koliko možete. Deca nikog nisu povređili. Nikog. Pritom samo je Mihajlo povređen. On nije mogao nikog da udari kad su već njega hapsili, stavljali mu lisice na ruke. A Andriju su odgurnuli. Vi možete i da razumete da je Andrija reagovao refleksno zbog brata. Samo je rekao, pustite ga, nema da ga bacate. Postoji snimak gde je Mihajlo brutalno bačen na ulici.